Predsednik Vučić i Siniša Mali zaputili su se u Šabac. Ministar financija Siniša Mali objavio na svom Instagram nalogu snimak na kojem se vidi kako predsednik Srbije Aleksandar Vučić vozi njega, ministra građevinarstva Tomislava Momirovića i direktora JP Putevi Srbije Zorana Drobnjaka. Ono kad vas vozi predsednik Srbije na putu ka selu Dobrić kod Šapca. Obilazimo našu lepu zemlju, živela Srbija, napisao je ministar Mali. Nakon njegove objave je reagovao predsednik Vučić. Dok ga je snimao ministar financije, Vučić se okrenuo ka njemu i rekao: "Samo se ti zezaj", rekao je predsednik Srbije. Video je objavljen na nalogu Budućnost Srbije uz opis: "Ono kad te snima ministar financija".